Prvi Grand Slam ove godine, naravno Australian Open, počinje danas, naravno gle čuda u Australiji, jel te? Novak Đoković je prvi Masters turnir u Dohi osvojio, a šta će da uradi ovde? Mogu da pitam samo čoveka koji apsolutno sve zna o tenisu. To bi generalno moglo da bude i bilo koji čovek ovde, pošto smo očigledno i za tenis postali specijalisti, ali ne, zaista hoću da porazgovaram sa pravim stručnjakom. Nebojša Višković, vi ste čovek koji zna, pa recite šta nas to očekuje u Australiji narednih dana. Pa ne znam, ne znam kako će igrati, to je pitanje koje čini mi se stvari i najviše mori ljudi u Srbiji, čak i od nekih mnogo bitnih stvari, jer on kao zaista jedan brend i toliko voljena figura ovde, prosto raspoloženje naroda zavisi u dobroj meri od njegovih rezultata. Apsolutno, i zavisi od toga da li ćemo mi imati ovde teme za emisiju ili ne. Ok, gospodine Viškoviću, u Dohi se Novak stvarno dobro pokazao, na kraju je osvojio turnir. Doha je bila dosta dobra provera, dosta dobar reper, da vidimo da pre svega kod Đokovića postoji ta neka iskra koja je neophodna, a ono što je nedostajalo u nekoliko prethodnih meseci u finišu prošle godine. Ipak žreb mu baš nije išao na ruku ili na reket. Žreb kao žreb nije lagan, pogotovo u prvom kolu igrati protiv Verdanska, ali ne može biti naravno drugačiji žreb. Ako hoćeš da triumfa, onda moraš da obiš i neki novi veliki igrače, tako da sve definitivno zavisi od njega. Eto, sve je lepo rekao Nebojša Višković. Hvala puno, možda se čujemo još neki put tokom Australian Opena. Mi naravno pratimo rezultate, našim teniserima želimo sve najbolje, a našim svim slušalcima želimo da se i naspavaju. Pored gledanja tenisa znamo već da to ume da bude problematično kada se igra na Australian Openu.